Danas su zadrugari imali priliku da gledaju videoklipove i da saznaju ko ih je ogovarao iza leđa. Tokom reklama Milica Kemez i Bora Santana su se žestoko posvađali, Milica mu se unela u lice, a on je pokušao da se opravda, a zatim je nastavio da je provocira. Posvađali su se jer je Milica saznala da je Bora sa Jovanom Tomić Matorom nabrojao nekoliko zadrugarki sa kojima bi se družio nakon realitija. Mene ona ne zanima, posle onoga sinoć, video sam sinoć još izlaziš iz kreveta, govorio je Bora. Opet mi praviš ove situacije, a tek ćeš vidjeti, ti si to već radio, tebe to radi i srećan si, to nije u redu, ti si moj najveći neprijatelj, nemoj da mi se ikada više obratio, vikala je Milica.